sastavu profesor dr. Milo Lompar, dr. Nebojša Petrović, Dragomir Acović, Ratko Dmitrović i Ljubivoje Ršumović donela je sledeću odluku. Nagrada grada Beograda za dugogodišnji rad i trajan doprinos razvoju grada Beograda za 2016. godinu dodeljuje se arhitekti Predragu Ristiću. Pozivam gospodina Ristića da pridite. Širom zemaljskog šara, nego ste i ovom gradu poklonili što šta. Ajde, kažite kako se osjećate danas zbog ove nagrade. Osjećam se da ima neke nade. Ili da kažem ono, I have a dream. Da ću da ostvarim svoja dela do kraja. A neostvareno delo do kraja je Lepenski vir. I ono što sam rekao malo pre jednoj televiziji, znači u prethodskom uzrastu deca dobijaju jednu kutiju gde su urezani geometrijski oblici i imaju izreske geometrijskih oblica. I onda dete treba da potrefi, da ubaci u kutiju u tačan otvor. Ako to ne zna, onda dobije packe. U moje doba se učilo to u osnovnoj školi, a onda se boga mi dobijale batine. E sada je pitanje ko će da tuče akademika koji ne može da prepozna kružni istečak od trapeza. Tako je, a mi svi znamo da je to zapravo ona čuvena priča. Jeste. Gde je Dragoslav Srejović nije prepoznao da je, da je kružni istečak, da je trapez zapravo nije kružni prepoznao istečak. Greben od doline. I onda kad je, sam ja njemu rekao da je to greben, onda je rekao da je to uvala sa uzdignutim dnom. Tako je. To je kao pametan idiot. Dobro. Vi nikada, Peđa, vi nikada niste bili ni pametan idiot, ni neko ko se povinuje pravilima koja su nametnuta. Vi ste uvek sledili vaš put, radili ste na tome čitavog vašeg života i ostali ste autentični do dana današnjeg. Da, ja sam se borio protiv lažnog autoriteta koji su uzurpirali vlast. I danas se govori o tome da se namešta po partijskoj liniji. A da ne govorimo o užasu kako je bilo u doba komunizma. A morao si da budeš i član partije, čim si bio odličan džak. Ali i druga stvar, ako nisi bio odličan džak, onda si mogao da uđeš u UDBA. I opet da postigneš sve kao da si talentovan. Jedan od takvih je bio Srejović. E, dobro, ali nećemo više njime da se bavimo, ali ovo što ste sada rekli je odlična tema za jedan apendiks, ja bih rekla, jedan dodatak u vašu knjigu Istina Lepenskog vira, koji će se zvati Istorija prebijanja. To ste mi obećali pre neki dan kad smo bili kod naše drugarice Vesne i rekli ste mi napisat ćete vaše utiske, odnosno vaša sećanja kako se nekada prebijalo, čim je neko štrčao ili hteo da kaže nešto što je izlazilo iz okvira onoga što je bilo propisano. Znači, Istorija prebijanja će biti jedan dodatak u knjizi Istina Lepenskog vira. Je li tako? Da, to smo se složili. I to je krajnje vreme i ja hoću da vas držim za reč. Tako je. Ja sam čekao taj trenutak kad će ovo da se dogodi i
mogu da kažem da taj trenutak je meni skoro važniji od ovoga što sam sad dobio. Znači, dobio sam reč od Vesne da će da odstampa dodatak, ali ubistveni dodatak na Lepenski vir, koji govorim o kakvom smo doba živeli. Ako hoćete, ako ima vremena, da ti pišem celu priču. Nema vremena, zato što danas je samo ovaj, svima posvećen, vašem, ovaj, vašem, vašoj nagradi. A ja vam dajem reći, a ovo, ćete, ovo što sam htjela da gledam, ću napisati. To ćete napisati. Kao poseban deo. Tako je, znači, i to ću. Istorija prebijanja. Istorija prebijanja bit će, dakle, poseban dodatak u knjizi Istina Lepenskog vira. Peđa, još jednom vam čestitam na nagradi i želim vam da nam još dugo budete ovdje prisutni, jer vi ste čovjek koji je za života postao legenda. To je to.